Snimamo. To radim sad. Snimam. Eto. Eto. E. A što trebam da radim ovdje? Ne znam u igru. Ne znam. Ovdje ću kopam samo s njim. Jesu gore. I believe I can fly. Mrzim dele. Ok, sve jedno. Znači, ja ne znam šta se radi u igri, tako da... Ja ću samo kopam. Koji sam? Ne znam. ne znam svoj nickname. Samo se znam. Da pijem soka malo. Znači, trebamo sistemu na emeraldu, ne smemo na jabuku. Znači, samo na emeraldu. Ajde, go, piggy. Znači, ovako, to je 5 tak. A bani? Moraš. Ajde. Ne ideš mi malo štaka. Molim. Tako vam je život kad nemate... Skontim moju, vidi, ovo je moja, inače. Vidite, ja kliknem, ona se pomeri. Pa dobro, nisam loš. Šta je ovo? Ovo iskreno kažem, ja skoro nikad ne igram, ovo ide lep, tako ne znam igre. Ne mogu. Aha! A pada TNT, ne smijem da se ubije. Fuck! Oh, what the fuck, charge creeper! Malo da me ubije. Malo da me ubije. Umal, la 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 la. Oh my god. Lol, tro... Aha, nas treba da udari creeper. A ne treba da nas udari. Tralala, ja ću zadnji sam, jej! I hate my life. Oh. I hate you, Creeper. Creeper, stop, please. I can't stop. I can't stop. I want it. Hoću... Pa freaking shit. Ali volim miris benzina. Šta sam sad rekao? What the fuck? Što volim miris baruta? Okej. Aj, drugi, ladno. Aj. To je to bilo za klip. Ćao.